Dobar dan, gospodine. Može jedno pitanje. Kako biste rešili problem bespravne gradnje kod nas? Mene zanima da vi mene kažete gde ima jeftina kavurma, čvarci, mene to brine jutros. Možda ipak imate neko mišljenje. Za kavurmu. A vi šta mislite? O čemu je rešao? Šta mislite o bespravnoj gradnji kod nas?